Okej, super, sviđa mi se to što smo sad, što sad imamo taj skill da budemo magla. Sad možemo da hvatamo maglu. Znači kad zagusti, uhvatimo maglu. Tasty. I evo ga, Vuk odmah pored. Znam, video sam, haha. Ne, vratite me. Dobar, sad mogu da prođem kroz to. Ali mislim da vidi da me vrate na to mesto. Okej, hoću da se vratim u kasl. Okej. U principu ovuda ne mogu da idem, hoću da vidim kako da se vratim na delove gde sam ušao. Ma dajte bre! Ne znam zašto ne mogu da odbranim. Vidi ovo, neće mi odbrani udarac. Prođem. To je lepo, sad ćemo da vidimo šta je ovo. O, bioskop. Ovo je bioskop. Once upon a time. Bioskop dok ne dođem do nekog dela. Čekajte da uzmem ovo, de jurite, pobogu. Vidite da sam dobio peti kristal. Te jebote, gde će... Kud ide ovaj život, jebote. Prvo ovoga da ubijem.
Bon appetit. To je to. Sad ne znam da li je to sve ili ima nešto. Pretpostavljam da može da se popne gore, ali mi za to treba možda druge magije. Da bi otišao okoli i da bi prešao na drugu stranu. Jer ne verujem da je ovo sve ovde. Mislim, složit ćete se, malo je glupo da bude sve. Ali bare smo, fuck. Ali bare smo uzeli još jedan life jam. I unapredili do kraja. Tamo ne znam kako ću, treba mi nešto sa velikim skokom, što ja još nemam to. I kao što sam rekao, znači nešto bi trebalo da bude sa tim skokom. Ovde, verujem da je ovo neki lift za nešto, tako da idemo i to sad upotrebim. Fuck, zašto? Sad ćemo da imamo samo za šta je. Okej, idemo gore. Sam bio već ovde. Mislim da sam bio. Da je zapravo ovo onaj deo gde nisam znao gde treba da idem. Oh shit! Ma nemoj me, zajebavaš. Vidio! Okej, nisam očekio da će lava da bude i tu. Fora što neću moći nigde da se pop... Wow! Moguće da sam se popeo, vrati. Okej, da smo obavili to što treba. You need chaos power, imam chaos power. Ali mi treba verovatno da bi skočio na drugu stranu. E pa evo, s druge strane sam onog dela gde smo istražio, ovde treba da bude ono što leži. Baja, da. Treba mi chaos power, ali to je za to letenje ili šta već treba da bi bude. Tako da, pošto ja to nemam trenutno, piši uzalud. Pošto nemam to, znači ne mogu ovde da idem. Bar sad ono, saznajemo gde mogu, gde ne mogu da idem, to je lepo.
Znači, koje skillove treba da sačekamo? God damn it. Da li imam još nešto gdje bi možda mogao nešto da uradim ili ne? Hoću ovo da vidim. You'll need more Credo snails to activate the magic of the mirror, my master. Okay, znači treba mi još tih. Dange. Tell me what you need and I'll get it for you, sir. Koliko imam? 400. Great choice, sir. Uzet ću oba. Shopping basket, sir. Return. Mogu da vratim ako hoću. Pay and exit. This is what you've purchased so far, my prince. Pleasure to serve you, my lord. Dobro. Mislim, ne znam da li, gore je map room veše. Ja mislim da je gore map room. S map rupom bi možda mogao da idem da istražim i ostale stvari. Jer mora da bude cutscene, čoveče, ajde odmah mi otvaraj. Imao sam tada dve oblasti, sad ću vidjeti da li možda imam još neke oblasti. Da, imam, evo ga, Camille's Lair, Wing. Da, znači imam sada tri oblasti. Što je okej. Što možemo da istražimo jednom prilikom, ali prvo moram da pronađem sve ove... sve moći, to bi fali još ono ili da letim ili to je... verovatno double jump. Nešto na tu foru. Tako da, dokle god to ne nađem, ne mogu da nastavim. Ajde, doćiš li mi otvoriš vrata. Možemo da se vratimo. Zanima me ako sam već sreo i ovu Camille, ili kako se već zove, otkud znam, sad sam zaboravio. Da li to znači da ću možda da sretnem i onog vukodlaka? Njega kad sam ubio dobio sam boots, odnosno one patike da mogu brže da trčim, mada i sad nešto vidim da mogu brže da trčim. Ali ne verujem da mogu jump da uradim veliki, sad ću da vidim. Da, ne može. I da, super fora, kad uradim mist i ono me puče na gore. Wow. Super fora. Sviđa mi se. Sviđa mi se mehanika, koliko su ubacili stvari novih u dvojku koje nisu bile u kecu.
Mislim, ima logike, trebalo bi to da urade, ali... potpuno su promenili gameplay, to je dobro. Znači, ne kažem da je loše. Ja, fuck, nisam trebao. Čekaj, čim ima ovde hide? Ovo, evo je patrola. Stomačna patrola. Okej, ovo je vjerojatno za pacu. Ovo ću vjerojatno pacova morati da ubacim unutra. Zato i ima ovo ovde. Pa da žrtvujem pacova jednog. Au, nije, može ovuda da se prođe. Okej. Ciju, ciju, ciju. Ja sam mali paco. Ciju, ciju, ciju. Možemo tudi idemo dole. Čekajte ali prvo da preuzemo sve. Znači vidite, ovo nismo odradili ovdje. Dobro je da sam i video. I sad imam 5. Mislim sam kompletirao. Challenge. Locked. Okej. Imamo te challenge sada. Jedan, ja mislim da sam izgubio. Nešto je bilo na onim vrati. Ja sam išao na onim mist odmah. Tu sam se zaznao. Jao, znate gdje smo zapravo? Wow. Super. Ono što sam rekao da možda može jump da se uradi ili tako nešto. Se ja vratim ovdje. A ne, nema ništa, okej. Mislim da ima nešto. Okej, ajde da vidim sad samo sa mišem da probam da odradim ono što sam rekao za minu. A ne može, okej. I može i tako da prođu. I sad će borba nekada bude. Challenge je bio locked. Može da super što je locked ovoma. Okej, jako su. Defensive action!
Naravno da mi sad poremetilo. Da, ide mi na dole. Okay. U principu sve sam ih ubio. dobro. Ovde verovatno mogu da prođem. Znači, sigurno ću tu moći da prođem. Samo da imam taj double jump. Da. Fuck! I trebam dole ili... Dole, okej. Ovdje je bilo nešto. S druge strane je bilo nešto. Prostor neki. Evo, ovdje može ovo da se otvori. Samo da ne znam kako. Oh shit, ponovo se aktiviraju, okej. Znači samo određeno vreme stoji. Ne, to nije za to. Okej, nemam pojma kako. Idemo dalje. I šta dobijemo? Chaos! Treći, okej. I ovo mi je map room. Da, ovo je map room. Ako bih želeo negde da idem. Skipovat ćemo. Ovo je map room za grad, a ono je bio map room za castle. Interesting. Okej, tu nema ništa, okej, ovdje trebam ist. Ups, čekaj, fuck. Čekajte trenutak. Smara, brate, ovaj gamepad, brate. Znači, ubija u mozak. Jer uporno mi ide na dole.
ili nema ništa. Ovo bi možda trebali da aktiviramo, ali čekajte, prvo da pogledamo sve, nema ništa. I ovdje nema ništa. Power! S ovim možemo na gore. Čekaj samo da vidimo. Šta ako ovdje gore ima nešto što se isto aktiviralo sada? Kažemo onako NPR, na primjer. A, nije, okej. Čekajte. Treba da upalimo struju, majku mu, brate, da bi mogli da se vozimo liftom.